ja verujem da će doći do izostanka realizacije nekih projekata koji su planirani u pojedinim budžetskim apropriacijama i siguran sam da na tim pozicijama ima dosta velike štenje. Verovatno neće doći ni do realizacije nekih novih inicijativa koje su pojedina ministarstva predvidela. Ali ja sam shvatio da će ta štednja biti prioritet samo ukoliko dođe do značajnijeg pada prihoda, što će biti pretnja povećanju budžetskog deficita preko mere koje je planirano budžetom za 2012. godinu. Međutim, ono što Srbiju čeka u narednom periodu, to je jedna sveobuhvatna reforma javnog sektora, koja će podrazumevati ne samo unapređenje efikasnosti javne administracije, već i reformu ključnih javnih potrošača, da ih tako nazovem, a to su sektori obrazovanja, sektori zdravstva i na kraju, ono što je takođe veoma važno, to je reforma sistema penzionog osiguranja. Paralelno sa tim mora se dovršiti poreska reforma i moraju se reformisati, restrukturirati i delimično privatizovati javna preduzeća. To su koraci bez kojih se ne može očekivati izgradnja samoodržive ekonomije, ekonomije koja će biti izbalansirana, u kojoj će postojati spoljno-trgovinski suficit, a ne deficit, konkurentna privreda i tek onda možemo očekivati stabilan devizni kurs u dugom vremenskom periodu.